sa jeftinim ulaznicama i vi sa skupljim ulaznicama. Nalazimo se na centralnom terenu za šore u Tomaševcu, gde je odigrano leta gospodnjeg 2001. godine prvo svetsko prvenstvo u šorama. Šore su otprilike jedna varijanta bejsbola, razlika i sličnosti. U bejsbolu 4 baze, a ovde su 2 baze. Druga baza se nalazi otprilike tamo, gde su one 2 podignute bandere koje ničemu ne služe, a vi sa skupljim ulaznicama gde se vi otprilike nalazite, tu je prva baza, odatle se takozvano šora. Ekipe se nalaze u slačionicama, spremne su da izađu na teren, znači utakmica može da počne. Ti si drugi, pa sam ja ponovo, pa ti, pa... Evo. Ti prvi šora. Ja šora. E, to su... E, momenti. Na pomolu su i prvi poeni. Kada uđu cu? Prvo. Jedni su tamo da čekaju da keću, a jedan podbaciva, a jedan šora. Drugi put. E, to je ta šora. Pogodak, uspeli su da se spasi. To je onda 3-0. 3-0. Samo da pitam koji je rezultat, koji je rezultat? Čok je 3, to znači južni deo Tomaševca 3, severni, Marijevčani 0. Za sada. Ovo la baga, što mi krive noge, ono je ovo, da me zatvoru čapova, znam, da bude svašta tamo, čuda. Kažem, lepo je bilo. Šta gledaj? Ajmo! Ajmo! Svi! Svi, ajde bre! Šest, tri za nas, oni se raduju, ne znam čemu. Šta kaže sudija? Sudiju pitamo. E, udari u par! Ja govorim da se pomeri da baca u krugu. Jel on sam će ovako kad baca? Ko? Bolje baci tu, bolje baci, ali to jedin udari. Dobro je, ajde. Ja pogodio loptu. Dobro je, žile! Dobro je, ajde. Frka, da li je out ili nije out? Kurac sudi. Mislim, lopta nije bila. Pa njemu, ajde sad, prvu pazi sad, nemoš da, ajde, dobro, ajde, ajde, da ne davimo ljude, ajde. Ajde, stani, uzasidete na guzi. Deda Laza Mojn je jedan od najstarijih ljudi u Tomaševcu. To! Ja sam lago, samo kad sam bio mlad, da lupi svake kuje. Na onu stranu. Da te... Ne, kad umam, na onu stranu. Giga meni tako nije objasnio. Ko je Giga čoveče? Ti razumo bre tebe. Nisi razumo. Ali to nema logike nikakve. Kako nema logike? Dobro, ajde da ne davimo. Ima se živu! Ima se živu! Evo je, gledaj! Idi, idi, idi! Idi, pak, idi! Ajde, ajde! Ovo, ovo, sve! Ajde, nastav! Ajde! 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 Dolazimo kod Čekamarka, on pravi loptice, štapove, jednom reču ekonom sela. Čekamarko! To je lopta koja se pravi od krpe. Unutra se stavljalo neka cigla, međutim ja to neću da stavim zbog dece. Ajde! Ajde!
Znači, ovo je finalni proizvod. Fi 75 mm, težina 200 grama. Kad se zašora, tu trava ne raste. Au, kao, stavom, kore! Ajde, bre, jebote, samo... Dobro je! Tomaševac, Šore.